Značajna tema je pred nama. Da li su protekli izbori bili slobodni i pošteni? Da li će se izbori u Beogradu ponoviti? Šta možemo da očekujemo od rezolucije Evropskog parlamenta? A šta od konačnog izveštaja OEBS-a? I šta od Evropske komisije? A posebno od Evropskog saveta, koji će menjati sadržinu našeg poglavlja 35. Da li Srbija ili predsednik Vučić je pod pritiskom? I da li je to različito ili je to isto? Da li se možda Srbija ohrabruje da zvanično odustane od proevropske politike? Ko bi se tome radovao osim u Moskvi? Predsednik Srpske radikalne stranke Vojislav Šešelj i jedan od osnivača pokreta Mi glas iz naroda, Dragan Stanojević, su naši gosti ovoga jutra. Hvala vam i dobar dan. Dobar dan. Dobro jutro, dobar dan, prošlo deset. Idemo odmah od ovih kratkih i jasnih pitanja, ostavit ću bez tvojih upadanja. Gospodine Šešelj, da li su protekli izbori bili slobodni i pošteni? Pa, bili su slobodni. Dobro. Svako je mogao da se prijavi ko ispunjava uslove. Nisu baš bili najpošteniji. Tu ću izneti jedan jak argument koji smo mi potezali preko svojih predstavnika Republičkoj izbornoj komisiji. Naprimjer, jedna stranka je veštački ubačena na listu. To je ruska stranka. Koja nema ni jednog Rusa. Nekoliko Srba. I oni nisu morali da ispune zakonske uslove, nego su išli na onaj uslov koji je propisan za stranke nacionalnih manjina. Ali iza tih stranaka nacionalnih manjina stoje nacionalni ili manjinski savjet, kako god to nazovete. Iza ovih nije stajao niko. I Republička izborna komisija im je dozvolila da idu na listu sa tim smanjenim uslovima. E, to nije pošteno. Samo to? Evo, to mi je sad palo na pamet. Ima li još nešto? Pa da ti kažem da ili ne. Ne, pa ja pitao te, Milorad, je li ima još nešto? Pa ja ne znam, na biračkim mestima, mi nismo nigde primetili nepravilnosti. Ne mogu još da utvrdim koliko su nam koji kontrolori bili odani i koliko su nam bili verni, jer na ranijim izborima se dešavalo da imamo dva kontrolora na jednom biračkom mestu, a ni jednog glasa. A kontrolori iz te izborne jedinice. Nisu lojalni. Nisu lojalni. Sad nemam dokaze za takav slučaj. Nismo baš mogli da popunimo svi 100% biračkih mjesta. Popunili smo valjda negde oko 80%. Nemam sad, ne mogu da kažem, ne mogu da izmišljam sada da je bilo negde. Ništa crta, ništa Evropski parlament. Doćemo do toga. E sad, dobro, idemo odmah na gospodina Stanojevića. U Bosni se to zvalo Čize bliže. Gospodina Stanojevića, crta se zvala Čiza, jel znaš? Žali se da je imao nelojalne. A hoćemo mi da slušamo sad vaše prepirke ovde. Nećete kako. Šta se žalim? Da si imao nelojalne kontrolore, vi... Ja se ne žalim na to, bre. Dobro. Pa nemoj da mi izvitoperiš reči. Vi niste ni imali... To nije bilo na ovim izborima, bre, slušaj me šta govorim. Dobro. Pa nemoj da me zinterpretiraš moje reči. Vi baš i niste imali kontrolore, ali ste debelo prešli cenzus od 3%. Pa da vam kažem, prvo... Znači, nije sve do kontrolora. Mnogo je do kontrolora, mnogo je. I da vam kažem, imali smo mi, naravno, daleko... manji broj, ali tačno tamo gde nismo imali kontrolora, smo imali loši rezultati. Znači, ne znam po kojoj je to matematici, ali očigledno da tu postoji neki problem. Druga stvar, mi jesmo dobili podršku, mi jesmo izašli, ali ne mogu da kažem da su izbori bili u fantastičnim uslovima, jer imate... Znači, za mene su izbori sve ono što ide ispred njih. Znači, to su medijske kampanje, to je mogućnost da pokažeš svoj program. Pazite, mi smo recimo na RTS-u, nijedan moj spot koji smo mi poslali nisu pustili. Nismo gostovali. Samo je jednom bilo gostovanje i tako dalje. Znači, mi smo bili potpuno tu blokirani. Drugo, predoslov da bi izbori bili potpuno pošteni nije samo ona izborna jedinica, nego sve radnje koje predstoje pred tim. I sve te radnje nisu, ne mogu da nazovem da su bile časne, da su bile otvorene, da su bile poštene i da su bile pravilne. Drugo, naravno da
Neverovatno je da tamo gde imamo malo kontrolora imamo manje procenata. I naravno da su naše procene bile malo veće kao što su sve, ali kao što sve ljudi imaju. Međutim, ako gledamo s pravnog aspekta, mi jesmo imali neke primedbe, ali to su primedbe koje nikako ne bi uticale ni na rezultat, niti na cjelinu izbornog procesa. I mi smo razgovarali da smo imali pravni argument, pa naravno da bi mi to pokrenuli, naravno da bi se žalili, naravno da bi rekli da izbori nisu dobri. Međutim, za razliku od ovih koji su bili od ove prozapadne opozicije, mi stvarno nismo imali pravno osnovane argumente da bi tužili i da bi to poništili. Znači, kao da su oni imali. Kažem, ne ulazim, jer mi smo svugde učestvali i smatramo da smo negde oštećeni, ali zato morate imati neki materijalni dokaz. I mi jesmo zadovoljni rezultatom, ali naša je procena bila da će biti veći rezultat, što ne znači sada da ja ne prihvatam ono što je ipak zvanično priznato i to nije povod da ja idem sada u sukob sa državom. Mislim, ja mogu da budem nezadovoljan, ali moram imati pravni argument za tako nešto. Gospodine Šešelj, da li su opozicioni lideri, što kaže gospodin Stanojević, odlaskom u Strasbur i tako dalje, na neki način hteli da dobiju neku poslednju šansu da se izvade za taj poraz? Pa oni bi da neko okupira Srbiju, da zapadne sile okupiraju Srbiju i da oni na okupatorskim bajonetima preuzmu vlast, jer ne mogu nikako drugačije. To su prozapadne političke partije, listom su sve izdajničke. I ova nova demokratska stranka Srbije, Miloša Jovanovića, koja im se priključila, koji je prihvatio Đilasovo liderstvo i o tome otvoreno govori. Prema tome, tu nema nikakve sumnje. Što se tiče državne televizije, tu i mi imamo velike primedbe. I kad smo bili parlamentarna stranka, tamo smo uglavnom bojkotovani. A sada, pred ove izbore, naš predstavnik Đura Đakšić iz Novog Sada učestvovao je samo na jednom sučeljavanju, dok su druge stranke se pojavljivali više puta. Više ne važi pravilo pred izbore, koji je bio parlamentaran u prošlom mandatu, taj ima prednost. Nego su sve stranke ravnopravne ako su im liste proglašene. Jer ta ravnopravnost apsolutno nije poštovana. A što se tiče privatnih televizija, negde smo imali priliku da se pojavimo, najčešće na Happy televiziji, ali i na vaše obe televizije, mislim. Imali ste. Imali smo mogućnost, imali smo na Informer televiziji, imali smo i na Kuriru ponekad, imali smo na Kopernikusu i tako, ima još televizija, bila i na Studiju B. Na Pinku smo apsolutno zabranjeni već više od godinu dana. Niko nam nikada to nije objasnio. Ostalo je da nagađamo zbog čega. Vaše mišljenje, poslije ćemo to postaviti i Stanojeviću. Čekaj. Ako se žalite na medijski predstavljanje, u ovoj rezoluciji Evropskog parlamenta, znači, ima nešto istine. Ne, tu istine nema nikakve. Nikada oni ne barataju istinom. O rezoluciji govorim. Ali što se tiče ravnopravnosti stranaka u medijskom predstavljanju, ona nije bila dobro upriličena. Dakle, trebalo je tu nadzorni odbor da ima mnogo veća ovlašćenja i da kažnjava medije. Evo, na primjer, na prvoj televiziji smo bili nekoliko navrata. Mislim, samo jednom na B92. Sad sam pomenuo sve te televizije sa nacionalnom frekvencijom. Dakle, različiti su kriteriji, različito je poštovanje principa demokratičnosti od televizije do televizije. Tu bi neki propis trebalo doneti koji bi to ozbiljnije stožilo. Niste nam odgovorili, u stvari sad mi pade pitanje. Šta? Kad bi vas pozvali na Novo S, N1, da li bi išli? Otišao bi. Dobro. Ali me tamo već ne zovu 8 godina. Koliko me sećanje služi, posljednji put sam bio tamo kad mi je izrečena ova kazna u Haškom tribunalu od 10 godina. Zato, kad je to bilo? Nisam siguran ni tada da sam išao, nego kad sam uoči izricanja oslobađajuće presude i 2 dana posle izricanja. Mislim da je to posljednje, mogu se dobro setiti. Tražili su ponekada da damo izjavu pa da nam se izjava citira u programu ili da se to nisam nikada prihvatao. A ovako uživo u programu ne? Uživo u programu ne. E, dobro. A, gospodine Stanojević... Ali to nije srpska televizija, to je luksemburška televizija. Ali bi išao.
Ali bi otišao da me pozove. Ja ne izbjegavam ni jednu televiziju. Čak više volim tamo gde mi neprijatelji uređuju televizije nego prijatelji. Zato ko tebe stalno dolazi, Moskovići. Ali vi ste imali priličnu zastupljenost na Happy televiziji, priznajte. Da li vam je to pomoglo da pređete televiziju? Da vam kažem, to je taj narativ kao to je neka Happy grupa i tako dalje. To je naravno suludo. Prvo, vi znate da sam ja živio u Ukrajini skoro 30 godina, da sam ceo sistem politički poznavao. I vi kao novinar, od koga ćete dobiti bolje informacije nego od mene kao učesnika mnogih tih procesa? Znači, prosto to je pravilo novinarstva. A izvinite, ja sam i u Ukrajini bio kao ekspert i gostovao na državnim televizijama. Ja sam na ruskim televizijama gostovao kao ekspert. Zašto ne bi gostovao ovde? Bar što se mene tiče, potpuno je jasno, jer informacije kojima sam ja raspolagao su se ispostavljale kao tačne, precizne i naravno da sam ja neko ko je poželjan na svakoj televiziji u tom smislu. A to što su oni nas nazvali, ne znam, koalicija, Happy ili Aktuelnosti i tako dalje, prvo, Aktuelnosti jesu jedina i najbolja emisija koja ovde postoji. To što se ona ne sviđa nekome, što ona ima tobož ovakav fokus, pa izvinite, 99% televizija ima drugi fokus. I ja nisam dobro došao tamo gde treba da se čuje istina. A ja sam neko ko je direktan učesnik. Zašto mene ne pitaju na svim tim prozapadnim televizijama o mom mišljenju? Oni to ne žele. Oni su poslali, recimo, Slobodnu Evropu iz Brisela nedavno kod mene. I onda su isekli sve ono što sam ja govorio i ostavili su nešto što njima odgovara. Znači, pustite da ja kažem i nemojte ništa da mi krojite, da mi sečete, nego ostavite onako kako jeste. Nerovučenije, samo u živim emisijama goznati. Prvo, slažem se potpuno da su Aktuelnosti. Ja još tvrdim, najbolja informativna emisija koja je ikad postojala u Srbiji, to nema nikakve sumnje. Po mom mišljenju... Stvarno to misliš? Stvarno to mislim, iskreno. Po mom mišljenju, svi vi koji ste na republičkoj listi prošli, postali narodni poslanici, ste se afirmisali kao patriote. Neko više, neko manje, ali ne mogu da sumnjam u vaš patriotizam. Međutim, nije to jedini razlog što ste uspeli. Ovo je bio uspeh. Ja mislim da je ključnu ulogu odigrao Nestor, ove sa gradske liste ne poznajem. Da, da, da. Ne bi mogao o njima da govorim. Ključni uspeh je ostvario Nestorović malo egzotičnim svojim javnim nastupima. Prvo tim izjavama da je virus korone najsmešniji virus na svetu, pa onda da je zemlja ravna ploča, pa da su ljudi sa plavim očima Marsovci ili vanzemaljci. Poreklom. Znači, ja imam plave oči i sad je on i mene nazvao Marsovce. Pa imam i ja, i ja sam kod njega. Neka baba ti je zgrešila. Sad vanzemaljce. Dakle... Ne, meni se najviše dopada onog da voda može da pamti i da je Rajna na ušću... Da pamti i Getea i Šilera i... Na ušću je pametnija nego na izvoru. Da. Ja to nisam ni čuo, ali eto, on se afirmisao i kao antivakser. Ja mislim da je taj antivakserski pokret veoma opasan u srpskom narodu. I danas nam deca umiru zbog toga. Deca nam opet umiru od velikog kašlja. Deca nam umiru od malih boginja, od rubeola. Ko je kriv zbog toga? Krivi su antivakseri sa svojom kampanjom i roditelji koji slušaju te gluposti i ne odvode decu na vakcinisanje. Ili nude pare da im neko izda potvrdu kako im je dete vakcinisano, a nije. Da bi moglo da je umrti. Jer nijedno dete koje je vakcinisano nije umrlo od ovih dečjih bolesti. To je vrlo opasna stvar i zbog toga se ne bih nikada generalno sa svima njima složio. Ali ovi drugi ljudi mislim da nisu antivakseri, nisu se tako eksponirali. Pa pazite, uopšte nije. Kako ćete vi sad u Skupštini usaglašavati vaše ideološke stavove, to je sad druga stvar, to će biti vrlo interesantno. Na prvo, mi nismo liderska stranka, da se razumemo, i to je velika razlika i to je prvi put nas sedam koji odlučujemo. Ali vas je narod shvatio kao lidersku stranku i pre svega vas preko Branislava Nestorovića sagledava. To je sad vaša percepcija. Pa ja sam narod. Da, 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 nego ko će kaže, svako od nas ima neku ličnu težinu i nesumnjivo je da Nestorović ima najveću ličnu težinu. Ima. Ali... Svi ste malo doprineli, ali on je doprinao najviše. Naravno, niko tu ne spori. Ja samo kažem da... Ja izražavam poštovanje prema vama i nikog neću da uredim od vas.
nikome neću da kažem nijednu ružnu reč. A jeste i vi ostali antifa. Ali ja kao poražena stranka na ovim izborima mogu da kažem svoje mišljenje, valjda. Ne, ne, nije možeš, to sporno. Moje... Ovde uvek. Ovde uvek. Sporno ovde. Sporno i moje ovde mišljenje nije stalo... pomešano sa ljutnjom. Ja se ne ljutim na vas što smo mi poraženi. Ljutim se na nas. Ja prema vama imam, i mi svi imamo poštovanje, tu ne postoji dilema. Znači, poenta je u tome da vi stavljate, i ne svi vi, nego svi novinari stavljaju u kontekst izjave Nestorovića, koje nikakve veze nemaju sa našim programom, koje nikakve veze nemaju, pazite šta ostali oni pokušavaju. Oni pokušavaju da izbace njegove izjave od toga da se stvori narativ, a onda nas sve ostale marginalizuju. Ali ko je pročitao vaš program? Gde ste i objavili vaš program? Na sajtu. Mi ja to nikad nisam ni video, pa ni pročitao. Nisu vam dali, a drugo, pa, mi smo se to... profilisali kroz naše nastupe. Ali, tako što se znaju naše jeste. Pozicije. Ali kao pomalo vaš... ste tako doprineli vi pojedinačno kroz vaše nastupe. Ali je Nestorović najviše upravo zbog ovih faktora. Ja o tome govorim. Pa čekaj, ali to je onda dobro. Znači, narod daje podršku toj... Nije dobro što narod daje podršku takvim izjavama. Pa čekajte, ali vi ste sad rekli... Nikad ne valja kad narod daje podršku antivakserima. Ne, pazite, znači stav naroda postoji. Ako vi kažete da je Nestorović najviše doneo glasova, zahvaljujući njegovim izjavama, to znači da narod podržava to što on priča. Pa nije to narod. To je jedan mali delić naroda. Niste vi dobili mnogo, oko 5%, koliko li? Pa da, ali... Je da narod podržava to što Nestorović priča, vi biste dobili 60-70%. Ček, ali dobili su nešto. Svaka čast. Ja ne negiram to. To je narod. Ali... Dobili smo mi, ali ja vam kažem dobili da to nema veze sa ovom. Manje nego LDP. Manje nego LDP. Jer pazite, mi smo imali programe koji su... Šta manje nego LDP? Pa LDP imao 210, oni su došli do 180. Čega? 1000 glasova. Prekidaš čoveka. Koliko je LDP imao? Pusti LDP. 210. 210. Pa 5% je prelazio. Oni nisu u njegovo prošli. Vreme. Kad ste bio tamo? Jes, kad sam ja bio. Aha, i Vesna Pešić. I Vesna Pešić. E, kad ste vas dvoje napustili, onda je to propalo. Nastavite, gospodin Stavljeno. Znači, stvarno je poenta u tome da su, mi smo bili prepoznatljivi kao pojedinci. To je činjenica. Najviše zahvaljujući aktuelnostima. I to je činjenica. Međutim... Bilo je tu i drugih emisija, Mahom na Kepiju. Dobro, ali mislim, za mene je to bilo, jer ja sam tu ipak ekspert. A mi smo bar dva put bili zajedno tamo, tako? I tu sam se profilisao, ali i mnogi drugi. Nije to sporno. Ali ljudi, to nema nikakve veze. Šta je bila poenta? Ja sam putovao po Srbiji. Ljudi su se čudili otkud oni. Znači, sve nas pojedinačno znaju. Ali pojma ljudi nisu imali da smo mi grupa, da smo se mi udružili. I onda su nas napadali. Što se vi, kaže, ne udružite? Pa šta je nas 7 ljudi? Pa nas 7 ljudi smo se i udružili. I ne, to bilo vas i više. Pa je samo 7 prošlo na izborima. Ne. Mi, nas je prošlo 13. 13. A 7 je nas koji smo osnivači, koji smo započeli tu priču. I sad 3% je 8 poslanika. Oni imaju preko 4. Ja mislim da poznajem i svi 13. Pa verovatno to je... I ne mogu primetbu ni jednu lične prirode da izrazi. A jel mislite da ste dobili više glasova na, uslovno rečeno, prorusku priču u aktuelnostima ili na to što Šešelj stavlja u prvi plan antivakseri i tako? Ne, ja mislim da smo mi prvo domaćinski. Mi smo postavili šajkaču ne da bi nekoga ponizili, nego da je to domaćinska priča i mi smo stvarali ljudi iz naroda. Druga stvar, svako od nas ima biografiju. Ona nije politika, niti osnovna, niti mi je to prvi posao. Ja sam čovjek koji je ostvaren u 30. godini, sam zaradio prvi veliki novac. Stekao sam slavu i u Ukrajini i u Rusiji. Ja sam tamo poznatiji nego u Srbiji inače. Znači, meni bi bili mnogo ubedljiviji da ste svi nosili šajkač. Pa dobro, ali imamo mi to jednog... Ovako se teško na bebi se poznaje. Imamo jednog koji kaže da je on kineski komunista. Branko Pavlović kaže da je on komunista. A to nisam čuo njega nikada. Komunista je bio... Ne, Branko Pavlović je nekad bio na suprotnim pozicijama, međutim, posljednjih godina on je izraziti patriota. Ali priznajte da ste malo različiti. On kaže da je kineski komunista, ne znam, Nestorović je promenio... A ti si američki komunista. Ne, ali to jeste primjer. Evo ti ga komunista. Kako se zove predsjednik tvoje partije, on je tamo? Koje partije? U Americi. Koje partije? Komunističke. Tu decenijama se zvao Gus Hall. Gus Hall, je li živ? Pa što, nemoguće da je živ, imao bi 120 godina. Što, komunisti su dugovečni. Oni su uveli gerontokratiju. Ali kažem, ljudi su u nama prepoznali baš taj glas iz naroda i mi to stvarno i jesmo. Svako od nas je potpuno različit kao individualac, ali nas drži zajednička ideja, sa tom idejom smo izašli i narod je to prepoznao. I mi ćemo stvarno toga da se držimo. Kao što ste vidjeli do sada, potpuno se principijalno držimo svih stavova. Ako vam je pitanje, ne znam koliko imamo vremena za Beograd. Evo, to imamo bez
izvolite, idemo odmah na to. Šešelj otišao. Šta će biti sutra, možete da nam kažete ekskluzivno. Da vam kažem, ekskluzivno mogu da vam kažem da mi nećemo učestvovati, da mi nećemo podržati. Ne, možda ćemo ući da se, da ispoštujemo mandat i tako dalje, ali glasanja što se nas tiče ne može biti. Mi nećemo podržati nikakvu koaliciju, nikakve većine neće biti što se tiče našeg pokreta, to je jasno. Ako neko ostane, vi ste svi slušali, pričali ste, imali smo tu čoveka, odnosno dva čoveka koji su bili faktički ubačeni. Mi stvarno u početku, znate, od jedan puta ste se pojavili kao sila i nemate vi potpunu kontrolu nad ljudima. Vi ne možete da imate potpunu kontrolu u porodici da imate sedam ljudi. Sami ste krivi, Stanojuče, ste znali da je taj čovek bio kod generala Bože Delića, a da je to najpokvarenija varijanta bila u Srbiji. Ne znam, za mene je general Delić veliki čovek. E, pa, tu ste napravili grešku. Ti si malo ličan. Jer možda Delić je sebi pribavljao slavu drugih ljudi. On u toku rata retko je odlazio na prve linije. On je bio u pozadini i klao šiptarske volove skoro svakog dana i pekao na ražu. A načelnik štaba njegov, general Konjikovac, je uvijek bio na isturenom komandnom mestu. Vratimo se Beogradu i sučašnjoj sedmici. Čovjek nije živo, tvoje ipak ta... Što ima veze, svi ćemo mi pomirati. Da, da, mi nismo imali na tog čovjeka... Pa da, mogu sutra umjeti, pa što meni da pričate sve najgore slobodno. Govorimo o Jerković. Tako je, mi smo razmišljali čak da li da predajemo što je listu tu večer. Jer smo osjetili to. Međutim, s jedne strane ste imali problem, ljudi su vam dali poverenje i sad vi od jedan puta povlačite svi ti potpisi koji su ljudi dali su faktički obačene u vazduh. I onda smo rešili, ajde da idemo... Kako da povučete kad su svi ti potpisi kod njega bili? Na jednom od sastanaka, recimo, oni su tražili da se ja povučem, da bi on došao na to mjesto i tako, iako smo mu dali potpuno prolazno mjesto. I onda sve ove njegove manipulacije, kaže, mi smo u kakvoj koaliciji, on je, ja sam lično kao zastupnik potpisao da on nosi ime naše liste i on je nosio ime naše liste. Nikakva koalicija, niti njega pokret nije postoje. Ništa. Ne, ne, nije to sporno, ali ja želim da se prosto ogradi, mi smo to u samom startu rekli. Ne možemo da podnesemo krivicu čoveka, pazite, po meni je to kriminalni čin. Ako vlast to dozvoli, da li će kupiti ona našeg čoveka ili će kupiti od Nade ili od nekog drugog, to je krivično delo. A možda on uopšte nije kupljen. Možda je on od početka bio čovjek vlasti koji je vama ubačen. Čekajte, Stanojuče, pitam vas ovo. Kod Bože Delića je sve bilo moguće. Čekaj, Voja. Ovih 50 Srbija protiv nasilja i ovi Miloša Jovanovića, ima ih ukupno 50. Oni u salu neće ući. U salu će ući 54 SNS i SPS. 54 ih. Hoće li vaših četvoro koje kontrolište ući u salu ili ne? Šest. A čet, da. Ne, ne, vi kažete da dvoje ne kontrolište. Bilo je 6, 7, 4, 2 u prvoču. Hoće li svih 6 ući u salu? Pazite, još mi imamo tek sutra ujutru razgovor i nemamo još definitivnu odluku, ali je ideja ta, odnosno razgovarali smo o tome juče, da naši mogu samo da se taj svečani deo obavi i posle toga, ako bude dolazilo do glasanja, tu nema šta da učestvuje. Mogu ja sad kao politički teoretičar nešto važno da kažem, a da zanemarite činjenicu da sam poražen kao političar. Jer to sad više bitno. Ali kao politički teoretičar se ne slažem sa vašim stanovištem. U redu je što vi nećete u vlast na republičkom nivou. Ni mi dugo nismo hteli dok se Albanci nisu pobunili na Kosovo. 6 meseci uporedo sa njegovim pregovorima sa Vukom Draškovićem, kad je Vuk svaki dan nove zahteve ispostavljao, Milošević je mene pozivao, ubeđivao da uđemo u vlast, nismo hteli. I tek kad su Šiptari počeli da kopaju rovove, kad je krenula pobuna, mi smo pristali. 1993. godine socijalisti su imali 71 poslanika, mi 73. Nismo hteli da uđemo u vlast, ali smo podržali manjinsku vladu. Jer smo znali da ne možemo ostati nekompromitovani ako uđemo u vlast. Ali smo i oročili tu vladu, ako ne bude rešila osnovne društvene probleme, prve svega problem inflacije, da ćemo je oboriti. Obarali smo je u septembru. Nedeljama je trajala sednica. Vladu Nikole Šajinoviće zbog gledalaca. Jeste. Nedeljama je trajala ta sednica, govorili svi naši poslanici. Ja sam ih namjerno terao da se svi jave za reč, da vidim ko je ostao naš, a ko je kupljen. Dobro, ali šta im sad zameraš? Dobro, šta sad zameraš njima? Sad zameram njima
Slažem se, dakle, na republičkom nivou. Pa nisu ih ni zvali. Čekate nove greške vlasti i očekujete da ćete dalje napredovati. Iako formirate stranku, da li ćete uspjeti da formirate stranku, tu sam prilično skeptičan, ali na vama je da pokušate. Ne znam zašto bi bili skeptični, mi smo već da završimo. Zato što ste suviše individualci. Nema veze. Suviše ste izraženi kao ličnosti i niste spreman jedan drugog da sledite. Demokratski centralizam nikad ne biste usvojili. Svak bi vodio svoju politiku, eto zbog toga. Pa evo, do sada smo pokazali da je potpuno sve suprotno. Pokazali ste, još niste došli do prvih problema, osim ovoga unutar same grupacije. Pa da vam kažem, prvi problemi kad vi pravite statut, kad određujete, pazite, uopšte nemamo taj problem. Naravno, postoji između nas i individualno je svako ima svoju težinu, ali mi imamo zajednički cilj. Pazite, o to što vi sada pokušate da kažete za Beograd, ako bi, mi hoćemo da pomognemo... Ja još nisam rekao za Beograd. Da, ali političke šablone mi želimo da slomimo. Znači, nećemo da radimo onako kako svi misle da treba da se radi. Da, ako bi mi htjeli, mi bi najbolju matematiku napravili sa prozapadnom opozicijom, jednog... jer bi mi uzeli vlast, mi bi potpuno kontrolu uzeli, mogli bi da se namirimo kako želimo. Ali šta smo da uradili pred našim narodom? Ali nije zgodnje da saslušate mišljenje jednog srpskog... Samo nemoj sa digresijom. Političkog teoretičara i najboljeg živog. Bez digresija. Jel se slažeš najbolji živi, da nema boljih? Ali bez digresija. Ali smo na lokalu uvek pristajali da idemo u vlast. Gdje god se ukazala šansa. I to ne s jednom strankom. Negde sa socijalistima, negde s Julom, negde sa demokratskom strankom, negde sa ovima, negde sa onima. A kako će to narod da razume kad smo rekli mi nećemo da pravimo koaliciju? Razume narod ako se usaglasimo za određene ciljeve. Narod gleda samo republičku vlast i procenje ovi su na vlasti, ovi su u opoziciji. A zašto bih u Beogradu da sam na vaše mesto ušao u vlast? Sa kim? Sa naprednjacima i socijalistima. Nema s kim drugim. Pa mogu i sa ovim drugim. Možemo mi sa prozapadnim, ali je to potpuno druga ideologija od naše. Ali isto tako kao ja. Zaklinjali ste se više puta, posebno u Nestorović, da nećete s njima. Jasno, nego čisto, ako gledamo pragmatično... A zašto bi bilo dobro da idete? To bih ja rekao kao teoretičar, vi nemate obavezu ništa da me slušate. Zato što stičete dragoceno iskustvo. Zato što je ključna poluga u vašim rukama. I u svakom trenutku možete da ucenite gradsku vlast da izvrši nešto što smatrate da je u narodnom interesu, što oni izbjegavaju. Naprimjer, da se poruše sve one kuće što su izgrađene na levoj obali Save na Novom Beogradu. Počevši od tri kuće Tomislava Nikolića pa nadalje. Pa nije smiješno, vrlo je ozbiljna stvar. On stalno to govori dugo. Ne, ali mi je izdali narod. Ma ne biste izdali narod. Narod bi opravdao vaše principijelno držanje. Ako bi srušili Tomi kuću. I ako bi srušili Tomi kuću, pogotovo. Kad biste uživali moje beskrajno poverenje. To je već nešto drugo. Pa ja sam narod valja. Zaboravio si ključni argument. Kad bi četvoro koje kontrolišete ušli u vlast, time bi ovo dvoje potpuno marginalizovali. Pa i njih bi odmah onda kontrolisali kad bi ušli u vlast. Ko? Pa i njih bi kontrolisali. Ne bi oni imali kud. Ne, mi smo potpuno jasno... Oni su već zeli da uđu. Oni i ovako nemaju kud. Pa da. Ovi su ih odbacili. Ne, ne treba da ih odbacujete do sljedećih izbora. A do sljedećih izbora treba da pamtite kako se svako ponašao. To se beleži. Kod nas ima jedan tefter. Kod nas ima jedan tefter, teget boje, gdje se beleži svačije ponašao. Kaži ti sad za te beogradske izbore što ste da kažeš. Šta? Za beogradske niste da učite. Dakle, to su razlozi da uđete u vlast. Dakle, dobili biste mesto u izvršnoj vlasti, dobili ste neki gradski sekretarijat, dobili ste neka javna preduzeća gdje biste mogli da dokažete vaše sposobnosti. Naravno, postoji rizik da se pokažete nesposobni. I to je. Mi smo bili u vlasti u Novom Sadu još 1992. godine. Naš je bio gradonačelnik Milorad Mirčić. U mnogim velikim gradovima smo bili u vlasti. Bili smo na Starom gradu sa demokratskom strankom pa su izbacili onoga... Miloša, kako se prezivao, što je bio predsjednik opštine i njegove ove slednike. Ova sa žena što im je bila na čelu liste i ona je bila izbačena. A na Novom Beogradu sa Šapićem? Sa Šapićem na Novom Beogradu. Dakle, sa mnogima smo bili u koaliciji. A da, ali to je vaš izbor. Mi govorimo o našem izboru. Vi imate svoj izbor, ja vam ne oduzimam pravo na izbor. Ja negde vas razumijem. Ja se ne bi bojao da preuzmem odgovornost ako sam stvorio kompanije. Znate da u pokretu imamo čoveka koji je bio zamenik načelnika uprave gradske u Moskvi.
Znači, čovjek koji je menadžer, top menadžer za te stvari. Ali, po nama je to izdaja naroda, mi to nismo obećali, mi to nećemo da radimo. To je krupna reč, izdaja naroda. Narod je za vas glasao da biste bili u vlasti. Ti koristiš tu reč često. Koje? Izdajnik. Ja samo za izdajnike to govorim. Za ove tvoje prijatelje. Ove ispo zapadnih stanaka. Kažete mi vjerovatnoće 80-20, 70-30, 50-50, da će se sutra konstituisati skupština. A ako bude učinjeno krivično delo, onda će se konstituisati. To je krivično delo? To nije krivično delo kad je... Jeste, tako što ćete kupiti nekog poslanika. Nije to, čeka polako. Vi morate imati dokaze da su oni kupljeni. Kad su kupljeni Jovan Glamočani i još 6 saveznih naših poslanika, mi smo znali da im je Nikola Šajinović donio po 100.000 maraka i da im je delio u zgradi Skupštine. A Jovica Stanišić mi je posle pričao da je on to sve snimio. A kada je Zoran Đinđić ucenjivao Jovana Glamočanina da lažno protiv mene svedoči u Hagu, onda mu je pokazao taj snimak podele para. I rekao, za ovo ćeš krivično odgovarati ako ne pristaneš da svedočiš lažno protiv Šešća. Ali oni nemaju te dokaze. A oni nemaju te dokaze. Sad se to radi perfidnije. E, a nemate onda dokaza. Bez dokaza nema krivičnog dela. Naravno, naravno, naravno. Prema tome, šta vi sad možete? Vi ne možete ništa. Jer vi ste grupa građana, niste stranka. Po našem zakonu, koji smo mi radikali predložili Narodnoj skupštini uz Đinđićevu saglasnost 2000. godine, sve dok je Čedomir Jovanović, svaki je poslanik mogao da svoj mandat poveri stranci. To je posle ušlo u Ustav. Pa su dosmanlije pod pritiskom iz Evrope, koja je tvrdila da svaki mora biti vlasnik svog mandata, u zakonu prekršili Ustav i ukinuli tu odredbu. Pa sad može svako da trguje svojim mandatom. Vratimo se odbornicima iz Skupštine. Sve se slažem. Čak da taj zakon važi, vi ne biste povratili svoj mandat. Zapravo, vi ste grupa građana i to nije vaš mandat. Svaki od vas pojedinačno ima svoj mandat. I kad vam budu delili pare iz budžeta, ja mislim da će dodeljivati svakom od vas pojedinačno. Ne znam, samo nemojte se šaliti da možete te pare kako vi želite da potrošite, jer morate svaki dinar... A kako će svakom poslaniku da daju? Ma morate svaki dinar pravdati računima i odgovarajućim odlukama. Dobro, ali gospodine Stanoviću, vi ste rekli jednu važnu stvar posle izbora odmah, mislim da je to rečenica Nestorovića, da ćete podržati vlast u slučaju, Srpsku naprednu stranku, u slučaju da dođe do ugrožavanja državnih interesa. Sada ja vas pitam, da li je ono što čini prozapadna opozicija, kako kažete, ugrožava na neki način državu i kroz neformiranje Beogradske skupštine? Da vam kažem, velika razlika između nas i vlasti. Mi se borimo protiv vlasti. Dobro. I mi ćemo se boriti. Bez obzira što nas tamo naziva da smo mi Vučićevi, naravno, to je potpuno suluda priča. Dobro, neki jeste, neki nije. Ja bih to tako definisao. Pazite, da li je neko imao individualne kontakte? Pa šta sad? To je sad njegova stvar. Poenta je u tome da mi nemamo nikakve... Vi ste slobodni građani. Tako je. Znači, i sad, naravno, da je velika razlika između nas i opozicije u tome što mi jesmo opozicija vlasti. Ali njihovo delovanje jeste opozicija državi. Mi smo došli u Skupštinu, koji je svečani čin, da položimo zakletvu. Oni su počeli da zvižde, mi ništa nismo čuli. I tamo ste hendikepirani na prvom koraku. Da. Kad je ovaj Nestorović vređao Rome. Nije tačno. Kako smo mogli danas o tom, ja video na televiziji. Ne, ne, to je on rekao. Rekao Ciganija, pa nemoj. Koliko bi mi vama mogli sada da pripišemo nekih tih izjava žargonskih... Protiv naše braće Roma nikad se nismo grešili. Pa znate li koliko je on lečio tih Roma? Pa mislim, pustite sad to. On naplati on bogato to lečenje. A čekajte, a šta je bilo ono... Nisam čuo nigde da leči besplatno. Samo mi recite šta je bilo ono što su ovi radili u Skupštini. To je bilo super, jel tako? Što ste nazvali Ciganijom? Vi to osuđujete. Tako je, vi to osuđujete. Što niste nazvali evropeizacijom? Ne, ne, ne. Pa pazite, to je moment. Mislim, čovjek se izvinio i mi... Potpuno, ali pojenta je u tome da nisu dali. Mi nismo mogli da čujemo. I mene ste u srce pogodili kao prijatelja romskog naroda, a kamo li Rome pojedinačno. Pazite, mi smo izašli iz Skupštine, jer nismo ništa čuli. Ne znamo šta čovjek govori. Mi smo izašli. Mi se, posle 15 minuta se vraćamo. Ovi izlaze, pazite, ovi izlaze od tuda i zatrpavaju nas. Ja bi svaku naciju pre uvredio nego romsku. Ako mi verujete. Pa nam, ali vi se sad hvatate, mislim, potpuno jeftino. Pa nije to jeftino, to je skupo. Više njih leče nego što ste vi. Ma jeste, on naplati, ja znam i koliki mu je cenovnik. Nema veze, pazite. Ja sam se spremao za emisiju s njim. Čovjek je profesor, doktor. Pa sam nabavio i njegov cenovnik.
državnih sad, kad je privatni. Čovek je profesor, doktor... Pa i ja sam, pa šta? Pa ne znam koliko bi kod vas koštao savjet politički to. Tako da... Ja vama besplatno danas dajem savjete. Još nikad politički savjet nisam naplatio. Pazite, ono što je mene iritiralo, oni se nisu pitali sa nama, mi smo kolege. Govorite o opoziciji. Da, oni su išli hodnikom i mi dolazimo da damo zakletvu. Nema nikoga u Skupštini, ne znam šta se dešava. Pa što niste išli u toalet, tamo su oni polagali zakletvu. Ako sam dobro razumeo... Kažu da je Čuta u toaletu polagao. Vojislave, ako sam dobro razumeo, vi ste opozicija vlasti. Tako je. Ali na neki način ste i opozicija opoziciji. Potpuno. Pa to si ti bio još 90-ih, je li tako? Jeste, mi smo bili opozicija. Oni preuzimaju tvoju ulogu. Vlasti, ali nismo nikad bili opozicija Srbiji. Tako je. Opozicija vlasti. To ni oni ne želi. Od mene su nešto naučili. Opozicija vlasti, ali si bio i opozicija opoziciji. To zapadno je opozicija. Ljudi, znate što je ovdje poenta? Ajde da slomimo šablone. Ako je neko... Ali za razliku od njih, ja nisam izbjegao ulazak u lokalnu vlast. Ako neko iz prozapadne opozicije... Kad god smo mogli da nađemo sporazum kao interes naroda, što ja to ne bih podržao? Čekajte, isto tako i vlast. Pa zamislite ako ovi iz opozicije kažu ne damo Kosovo. Mi ćemo naravno da to podržimo. Šta je sporno? Ako ovi iz vlasti isto to kažu, pa naravno da ćemo podržimo. Što bi mi sad... Ja sam za Milicu Šivovicu koristio pogrdne izraze, sad sam prestao kad se ona kao zabludela ovca vratila svome stadu. Samo moment, rekli ste, ako ovi iz vlasti... Vratila se na prednjacima koji su je stvorili. Ako ovi iz vlasti kažu ne damo Kosovo, vi ćete ih podržati. Tako je. A oni do sad to nisu rekli. Ja samo kažem, to sam naveo kao primjer. Znači, ako je nešto u interesu grada, uslovno rečeno legalizacija, ono što nikad nije rešeno, pa zašto bi ja bio protiv toga? Jer to je nešto što je u interesu grada. Pa rušenje na levoj obali Save? Sve što je nelegalno. Pa to je sve nelegalno. A šta ako je tu, ima neka vaša kuća ili... Moja nema. Moja sigurno nema. Tebi je važnije od toga kuda će ići prva linija metroa, od toga ti je važnije da se sruše Tomine kuće. Pazi, taj metro je na dugom štapu. Ko zna da li će ikad biti realizovan. A što se, nijesu samo Tomine kuće, ima i drugih kuća tamo. Ima i Tomin šofer tamo kuću izgrađeno. Ona i Topalović iz Ugljinovaca. Opljačko pare u opštini. Jeste hrišćanin? Pa, jesam hrišćanin. Ili ateista? Da oprostite. Ne, nisam ateista. Dobro, ako si hrišćanin, jesi čuo nekad za oprost? Čuo sam za oprost, ali ja po mojim principima nekome se nešto može oprostiti, a nekome ne može nikako. Dobro, ako budu ponovljeni izbori u Beogradu, jel ideš opet sa naprednjacima? Ako oni pristanu, idemo. Znači idete u koaliciju? Pa ako oni pristanu. Od njih zavisi, oni su veći partner. Mi idemo samostalno kako smo se držali, tako ćemo. Sad će da ide i Milica Đuđević Stamenkovski, vjerovatno, pa ćemo se naći na istoj listi. Pa što možemo? Vratila se ona svome stadu. Evo, vidiš da sam spreman na oprost. I nije više Šljivovica. Pa nije više. Ne, ne, ne. Nije više. Ona je bila gost ovdje i rekla je na direktno moje pitanje da li je bilo kontakata, je li tako, sa vlašću i da li očekuje neki položaj u ministarsko mesto. Odgovorila je, o tome nije bilo razgovora. A sad je već bilo dva puta da uđe u ovaj front Vučića. Pričaš nešto što je bilo pre dve, tri nedelje. Ovo je pokret Vučića. Ali važno je da to kaže. Istorija te prevazišla. Dinamična je. Slažem se. Slažem se. Ovaj, hoće li... Ovdje samo stanuješ govori, ja ne dolazim do reči. Kako, nije istina. Imate istina. Hoće li biti međunarodne istrage? Ja ćutim sve vreme. Šta mislite? Šta hoće li biti? Međunarodne istrage izbora. Ovaj odir i ovo. Odir i preporuke. Što se mene tiče, neće. Ne bi smeli da prihvate to nikako. Jel bi time se priznali da izbori nisu bili pošteni? Svašta bi priznali, da Srbija nije suverena država. Ne, da li bi mi priznali da izbori nisu bili pošteni? I to. I da Srbija nije suverena država, da je Srbija pod stranim tutorstvom, da je Srbija zavisna republika od Evropske unije, od zapadnih sila i da ne može svojom glavom da razmišlja, niti svojim rukama da deluje. Vaš stav. Pa da vam kažem, slažem se zato što izbori su prošli, narod je rekao svoje. Ajde ti da pređeš u Srpsku radikalnu stranku, vidiš da se u svemu slažemo. Ovo je jedno vrbovanje, bez novca. Nije ovo vrbovanje. Bez novca.
Kakvog novca? Pa ništa mi ne dajete, mislim, ono, dobrovoljno ako hoćete. Pa treba ti da daš novac, ne. Da, jasno je. Ovima si finansirao celu kampanju. Šta vam je isto? Ti misliš, volete oni, volete do posljednjeg dinara. Nego, sličan je stav zato što smatra da je narod doneo odluku. I pazite, mi sad zamislite, dobili smo koliko smo dobili 5% i sad mi smo računali na 8. I sad mi izađemo i kažemo, je, slušaj, dajte da rušimo državu jer nema 3%. Mislim, ja nemam osnov za tako nešto. Drugo, ne volim da nam neko iz polja diktira da li je bilo ispravno ili nije bilo ispravno. Ako nešto nije bilo ispravno, izvolite, gospodo, donesete dokumente, tužite, imate sude, možete pod pritiskom nešto da radite. Mislim, potpuno suludo. Nama sada oni kažu dobit ćete 15% da podržite. Nema toga ništa. Pa jer zašto bi ja to prihvatio? Jer to je nametanje, razumete, odluka. Znači, narod je doneo odluku tako kako je doneo i tu je po meni završena priča. Nema tu nikakve više trgovine. A kakve su vaše prognoze ako se ponove izbori? Kako bi prošla vaša stranka? Pa mi ćemo dobiti najmanje 2 puta, ako ne i 3 puta. Mnogi kažu da neće tako biti. Pa znate kako? Mnogi kažu zato što će vlast da nas napadne. Ako se obnove izbori u Beogradu, ajde da se kladimo da ćete dobiti manje nego što sad imate. Da vam kažem, pa možemo da se kladimo. Možemo. Principijelno mi ostajemo... U koliko ćemo? U kilo bureka. Da, da. U 2 kila bureka. Vidiš koliki smo, malo je kilo bureka. I 2 litre jogurta. Ja mislim, pazite, nama nije vlast cilj kao vlast. Razumete? Pa čak i da ne dobijem, pa nekom ništa. Mi smo ostali na principijelnom stavu, na svom putu i završena priča. Ako to narod ne oceni kako treba, ne oceni, prihvatamo ocenu, završena priča. Ako vi dobijete duplo više glasova, kome ćete to da uzme? Ko će da dobije manje? Dobit će manje i prozapadna, jer oni su se izbrukali ovo u Skupštini. Prvo, niste poštovali Narodnu skupštinu. Drugo, vi ste narodni poslanik, dobili ste mandat od naroda. Dozvolite meni da ispoštujem taj mandat. Hoću da dam zakletvu kako treba. Borit ćemo se kasnije u skupštinskim ovim salama. Ali nemojte svečano i ono što je... Bolje je da sad formirate vlast, pa ako negde ne prihvate vaš predlog koji je dobar za narod i za Beograd, da onda kažete nećemo više da učestvujemo s vama, idemo na vanredne izbore. Jeste, i onda će narod da nas kazni zato što smo mi izdali ono što smo govorili. Neće, ako da se raspadne vaša koalicija zato što vi hoćete da rušite kuće na levoj obali Save, a oni ne daju, vi ćete tu dobiti mnogo poena kod naroda. Ako se pozivaš na to, kad si ti to uradio sa Šeinovićem vladom sa 73, na koliko si pao? Sjeti se. Pa dobro, pao sam na 39, ali iz drugih razloga. Pa je. Mislim, to je argument. Iz drugih razloga. Mi smo dobili podršku od naroda. Zato što si prošao kroz toplog zeca. Ne pominji toplog zeca, pusti ih završiti. Pa ne pominji toplog zeca, nije to bio topli zec, nego topli bizon. Da vam kažem, i moje bavljenje politikom ovde nije izazov samo zbog situacije u Srbiji, nego globalni procesi su vrlo opasni. Znači, postoji opasnost od uništenja kulture, tradicije, porodice. Temelj naše društva je porodica, ako se ona urušava. Ali on vam kaže, ovo su komunalne koalicije, to mi na kuća, metro, jeste, je li tako? Ali, tri kuće. Vodovod. Ovo se zove pragmatična politika. To je pragmatična politika, jer su oni naučili da se trguje u politici i tako dalje. Sad mi ne uklapamo se taj šablon. Drugo, da se reši problem kanalizacije u Beogradu. Oni zidaju sve i svašta. A mislite da bi dali, znate što bi nam dozvolili? Da uđemo u vlast, da to podržimo, a onda da vas prevare. Pa čim vas prevare, vi napuštate zato što su vas prevarili. I čisti se pred narodom. Pa čekaj, ti si bio u koaliciji s ovima što zidaju. Koji? Pa mislim, ovo što kažete, oni. Sa Tomom bio u koaliciji. Ne bre, kažeš, zidaju. Zida Šapić, vlast, SNS. Apsolutno je jasno da su ove... Pazite jednu stvar. Naš je cilj uvek bio javno saopštavan da je Beogradu najpreče da se izgradi kompletna kanalizacija, da se izgrade kolektori i da se prečišćavaju otpadne vode, da ona voda koja se vraća u Savu i Dunav praktično može da se pije. To je naš cilj. A ko bi bio protiv toga? Evo ja sam sa ove ruke. I oni će prihvatiti, ali onda ih držite za reč. Pa slušajte, tamo su već raspodeljene i pare, i to su u pitanju milijarde, to su interesi, tu se najmanje pita u stvari šta je to što je za narod interes. Odbornici raspoređuju pare. Imam jedno pitanje. Ali pa završimo ovu temu, imamo jednu dobru temu, a oni su obični sagovornici. Nećemo da pričamo na valjnu 10 minuta, pričat ćemo 5. Tako je, nećemo. Pričat ćemo na valjnu. Ako se ne konstituiše Skupština, da li... Ovaj sadašnji privremeni organ od 5 ljudi ostaje i dalje.
Jer novi ne može da se... Ostaje dalje. Jer ne može novi da se... Ne može. Zato što nema od čega. Novi može samo... Ako se konstituiš. Ako se konstituiš te skupštine. Pa onda ne može da radi. Pa ne može da radi. I onda se opet raspušta i formira se novi. A ako se ne može uopšte konstituisati... Ostaje stari. Ostaje stari i idu se na nove izbore. Znači, ako... I ti novi izbori onda moraju biti, to sutra je 19. ako se sutra ne konstituiše... Ali nije to zadnji rok, ima još par dana. Pa dobro, ali 2 mjeseca je maksimalni rok. Tako je. A sad je bio rok 45 dana, koliko se sećam. To znači vi odbijanjem da pomognete konstituisanju, ostavljate ovaj privremeni organ na čelu sa Šapićem, dvojice iz... Srbija protiv nasilja, jednog socijalistu, valjda dvojica naprednjaka. I još jednog naprednjaka. Vi ostavljate... Da kažem, moje mišljenje je da je tu više sukob između Vučića i Šapića, pošto Šapić mora da formira tu koaliciju i on igra svoju ulogu. Pretpostavljam da me Vučić rekao, ako ti to ne obezbediš, nisi više gradonačelnik. To su pretpostavke. Naravno, ja kažem... Po mojim informacijama među njima nema sukoba. Ali... Jer Šapić, ako ne bude gradonačelnik, čeka ga ministarsko mjesto. A, pa dobro, vi ste već uloge raspodelili, mi to ne znamo. Nisam ja raspodelio ništa, nego to su moje procene. Dobro, eto, vrlo moguće, ja samo znam da... I mnogo mu je lakše da bude ministar nego gradonačelnik. Veća slava, a manje obaveze i manji problemi. Imaju boljeg za gradonačelnik od njega? Ne znam ja. Ne znam ja da li imaju boljeg. Možda će da izroni. Pa pošto si se pokazao kao neko... Koga vi imate boljeg? Ovog Jerkovića? Pa ne, svaki od nas može da preuzme sa svojim znanjem i biografijom. Pa čak, kako kad niste gradski odbornici, niste uopšte u gradu? Ne, ja kažem, da li imaju kandidate? Evo, mi imamo, imat ćemo ga. Koga? Jelkovića? Pa ne, imamo Nestorovića. Kako što ne njegov zove? Nestorović je odbornik. Da, Nestorović je odbornik i Antonijević je odbornik. Ima tu još ljudi koji su iz Obrenovca, također obrovnici koji su ozbiljno radili. E, ovo mi je onda šansa da bude gradonačelnik i da onda... Ovdje selekciju pravi koji ima plave oči da odvaja na stranu. Eto, ja imam plave oči, vi imate. Gde bi se vi našli u toj celoj priči? Pa negde iza žice. Ja bi negde gradskog menadžera. Negde iza bodljikave žice gdje se mi našli. Da se dogovorimo u direktnom programu kod vas. Pošto smo vanzemaljci. Imamo malo o evropskom planu koji će ceo ili većina biti deo poglavlja 35. Od čega zavisi faktički dalji put Srbije, ne članstvo, nego put ka članstvo. Nikad Srbija neće biti član Evropske unije. Dobro, a je li možda putuje, a da nikad ne dođe? Može tako. A kako se menja zemlja, članstvom ili putem ka članstvu? Putem, pazi, nisam ja u principu protiv toga da se mi reformišemo negde sledeći i ono iskustva Evropske unije. Ali ne sva. Nikad ne bi prihvatio ove brakove među osobama istog pola, na primjer, ili usvajanje dece od homoseksualaca. Što je Grčka sad uradila? Pa nek radi Grčka, mi nećemo. Dakle, mnoge stvari ne smemo prihvatati. Ne smemo nikad zavoditi sankcije Rusiji. Ali ima stvari koje su kod nas primenjive i zašto da ih ne primenimo ako su to bolja rješenja nego srpska. Da li će ulazak evropskog plana i Ohridskog aneksa u poglavlju 35 zatvoriti naš nastavak puta ka Evropskoj uniji? Neće, nego će oni pretiti, pa će malo zaustaviti otvaranje tih poglavlja, pa će onda dolaziti delegacije, pa nastaviti sa pritiscima i tako. Oni će to razvlačiti. Oni i mi. Pa mi moramo dobiti na vremenu. Dobro. Jer nam rekao i ruski ambasador, Srbi izdržite dok Rusija oslobodi celu Ukrajinu. A to Ostojić voli često da pominje. Pa vidiš i Šešelj. Boca na Hrčenka. Stalno to pominje. Pa ja volim. Kaže, sačekajte. To je iskreni srpski prijatelj. To se nerviraš kad ja pominjem. Šta se ne nerviraš se kad on pominje? Ne, ti ga iz neprijateljskih razloga pominješ, a ja iz krajnje prijateljskih. Ja ne pominje. Ja samo kažem, daje čovjek zadatke. Znamo mi sve dobro šta ti govori. Daje zadatke šta može da se radi, a šta ne može da se radi. Samo to. Nije tačno da daje zadatke. Ako jedna velika sila ne daje nikakve zadatke Srbiji, onda je to Rusija. Mislim da najveću cijenu koju mi plaćamo jeste ta politika bez alternativnosti evropskog puta. I složio bi se sa Šešeljem, ja sam za to da sve što valja treba da se prihvati.
Razumete? Vi imate 32 poglavlja, od kojih je 26, uslovno rečeno, nešto što bi trebalo da bude standard. Ali imate 3, 4, 5 koji uništava vaš nacionalni identitet, uništava suverenitet ove države itd. Znači, meni je problem da ne možemo da shvatimo kolika je cijena tog našeg evropskog puta. Je li to Kosovo i Metohija, je li to Vojvodina, je li to Raška oblast ili Sandžak, kako neko ne zivaju. Mislim, gde je kraj? Gde je kraj? Danas se narodi i države udružuju, a nas razjedinjavaju. Jeste li zato da uđemo u BRICS? Naravno, zašto da ne? A jeste zato da uđemo u vojni savez sa Rusijom? Pa nemamo zvanični stav, mi smo kao za neutralno. A ti lično? Lično ja za. Pa vidiš da se slažemo u mnogim pitanjima. E, dobro. Ajde, piti za Novaka. Ne, ne, moram da se složim. Koliku će štetu pretrpeti Putin na unutrašnjem međunarodnom planu zbog smrti Navalnog? Pa da vam kažem, pretrpeće, za mene je ovo iznenađenje, pošto ja imam tako neke komunikacije i potpuno je suludo da bi iza ovoga stajala država. Prosto čovjek, čovjek je zaboravljen, čovjek je, ne postoji više u javnosti, ne postoji motivacija, jer uvek tražite motiv zbog čega je neko nešto uradio, tako? Znači, ja uopšte ne vidim taj motiv, sem što je on bio opozicioner. Da znate samo, znate li da njega Ukrajinci inače ne vole da ga smatraju za ruskog nacionalistu čak? Pa bio je šovinista teški na početku, mrzeo muslimane. Tako da... Tražio zabranjivanje iz muslimanskih zemalja, ljudi ulaze u Rusiju. Ali, šta je sa ovima koji su isto platili glavom? E, da vam kažem, evo ja bih vam mogao po svakom da odgovorim. To je taj narativ koji koristite. Ja sam znao i ovog čoveka. I ovog čoveka znam. Znači, znao sam njih polovinu, nećete verovati, ali to je taj šablon. Znači, njega je, ovog je ubila čečenska grupirovka. Znači, izvinite, a koliko se kod nas dešava ubistava, ali to su mafijaški klanovi koji je iz nekog razloga nekoga naručio. I oni to svi prelepe... Ali Politkovsku... Pa je li isto? Jesu dokazali da su to uradili, kako se zove, ovi navijači, odnosno ta grupa i tako dalje. Znači, a Prigožin je imao... Ostojiću. A jesu li oni koji su doveli Đinđića na vlast, ubili Ivana Stambolića i Slavka Čuruviju, izveli atentat na Ibarskoj magistrali, atentat protiv Draškovića u Budvi? Znaš dobro ko je osuđen. Da bi se privalilo Miloševiću. Ko je osuđen? Za ubistvo Stambolića. Pa šta su osuđeni? Obećavano im samo pro forme da će biti osuđeni s velikim parama da će otići u inostranstvo. Slično je to. To je sličan način delovanja. Što se Navalnoga tiče... Po mojoj pretpostavci, ja nemam dokaze, ja čekam zvanično saopštenje istrage. Njemu je neko doturio neku hemikaliju. On se ubio sam, da ne pokosti Putina. Ne, ne. Da mu se naglo pogorša zdravstveno stanje, da bi bio izvučen iz tog zatvora, negde na lečenje, pa da bi se kampanja opet vodila da ga puste u inostranstvo. To je moja pretpostavka. Ja ne znam. Ali sam 100% ubeđen da Putin ne stoji za toga, ni državne vlasti Rusije. Jer im to ne treba. Ne treba im uopšte. Što bi mi u vreme Miloševića likvidirali Čuruviju kad smo uništili obe novine, kad je bio više javno nemoćan? Što bi smo mi ubili Ivana Stambolića mesec dana pred izbore, kad on nije bio nikakav kandidat, nije se bavio politikom, bavio se bankarskim poslovima? Vratimo se na procenu štete po Putina. Ne ulazeći... Komu je neprijatelj, dalje će ga još više mrzeti, a prijatelj će ga još više poštovati, voliti i podržavati. Prosto Putin ima toliku podršku. Oni su svi to u promilima. Prosto nema logike, nema logike. To je kao i u biznisu. Ako ste vi akcioner sa 0,01%, što bi vas neko, kome bi vi bili konkurencija o onom koji ima paket od 51%? Sad možda razgovaram nekim drugim rečnikama, ali hoću da kažem da i u politici. Ako on ne predstavlja za njega nikakvu opasnost, apsolutno nikakvu opasnost, potpuno može i da kontroliše taj proces. Zašto bi on to radio? Ljudi moji, ja razumijem tamo gde nemate podršku naroda i gde ste u problemu i gde neko može da izbaci nekog da ga podrži. Znači, ovo je čisto narativ protiv Putina zbog ovog sukoba koji se vodi protiv njega. A nisam vas pitao je li ga ubio Putin ili ne, nego desilo se to što se desilo. Možda na način na koji Vojislav kaže, možda stvarno od iznenadne smrti kako je... A može i to da se desi. Jeste, i oni posebno sa šestog sprata. Da, kad bi ti slučajno odape u ovoj emisiji, mnogi bi mene optužili da sam kriv. A kad oni padnu sa šestog sprata, i to je iznenadna smrt, je li tako? A jeste. Jeste, ali to je biznis interes. Slušaj, i pad je let. Problem je u tome što u Rusiji ljudi ne shvataju da uglavnom su biznis interes u pitanju. I to je kao i kod nas. Za novac te ubija. Nema on potrebu da ubija za politiku. Dobro, dobro. Mnogi su se okliznuli na bananu sa šestog sprata. Ja znam samo jednoga.
koji je bio mnogo ružan dok nije naišao na tu kolju od banane. Posle ga ulepšaše, jesi video kom jako? Video sam koliko je lepo posle bio. Neću to da komentarišu, zaista. Činjenica da je čovek mrtav. Ne želim to da komentarišu. Ko je mrtav? Navaljni. Pa mrtav, pa šta? Ajde da postavimo jedno pravo pitanje. Kome to više odgovara? Kome u ovom trenutku to samo odgovara ruskim neprijateljama da malo jače kampanju protiv Rusije izvode? Znači, Putin će zbog ovoga pretrpiti štetu. To hoće da kažeš. Nikakvu. Nikakvu štetu. Koga je mrzeo do sada, mrzeće ga i od sada. Možda je malo više za nijansu. Koga je do sad poštovao, voleo, podržavao, još više će ga voleti, poštovati i podržavati. Da, ali ja se tu ne bih složio. Mislim da ćemo naneti štetu u tom smislu što je ovo i napravljeno očigledno sa tim ciljem. A kako ćemo štetu naneti? S tim ciljem je napravljeno. Pa evo kako izlaze novine. Pa šta ima veze što izlazi? I svi ubijeni ljudi su tu oko Putinove glave. Šta su sve proti mene objavljivali novinama? Ne, ali ja hoću da kažem ipak kao neko ko poznaje taj narod. I to sad izaziva sumnju kod ljudi. Izaziva naravno sumnju. Pa pazite, moja reakcija bila takva. Ne moram ja da budem putinofil, to su, jer ja dobro poznajem sistem, znam kako funkcioniše. I onda znam da to može da nanese posebno zapadni mediji. Oni će to sada da isforsiraju, da Putin stoji za tog ubistva i tako dalje. Ali ljudi u Rusiji izlaze, hapse ih. Dobro, mislim, pa šta su stotinjak hapsili? Da, jeste. Od 150 mislim, miliona stotinjak uhapsili, pa šta? Pa čak i to ne vidim potrebu zašto to rade u principu. Ma naravno, ali pa kako imaju ljudi pravo to ipak. Kako drže javne demonstracije bez prijave policije? Da, slaže se. Kod ljudi ovdje što kod nas ne hapse. Što kod nas mnogi izlaze na ulicu da demonstriraju, a ne prijave policiji. Svakog takvog treba uhapsiti. Zakonom je zaprečena kazna zatvora za držanje neprijavljenih javnih skupova. Jeste, i u Rusiji je to stvarno tako čvrsto. I treba da sprovode stikno zakon. Pazite, nema potrebu da Putin tera ili vlast, da tera tih 100 ljudi, 200, 500 ljudi koji se sakupi. Uopšte ne vidim smisao. Više one scene što oni trče izazivaju negodovanje i reakciju nego da ih pustiš neka priča. Svaki se možda 5-6 dana zatvora primiri. Dobro. Moramo da privodimo kraju. Hvala vam na gostovanju. Bili su ovo gospoda... Zad je već završeno? Jeste. Pa, sat vremena. Ja sam mislio tek počinjeno. Vojislav Šešelj i Dragan Stanović, hvala vam na gostovanju. Ne, lako nam je bilo ovako da se razbaškalimo kad znamo da je Vučić na prvoj televiziji, da nas niko ne gleda, svi gledaju njega. To nemojte da budete sigurni. Ne, odmah ti kažem, rešiš super. Naše gleda na YouTube-u. Imamo mi odmah izveštaj.